U nastavku Novog dana predstavljamo naslovne strane, proveravamo aktuelnosti u dnevnoj štampi, a komentariše ih ovog jutra politički konsultant Dušan Đ. Milenković. Dobar dan i hvala što ste tu. Jedna od stvari koja je privukla dosta pažnje i naravno shodno nekim našim navikama spekulacija je poseta direktora Centralne obaveštajne agencije Amerike, Williama Burnsa, prvo Sarajevu, onda Beogradu i, kako saznajemo, je li tako, Prištini. Govori se o različitim nivoima poruke koja time može da bude poslata da je jedan tako visoki funkcioner, je li tako, jedna od najvažnijih zemalja na svetu, lično dođe da obiđe region. Da, izuzetno značajna poseta, nije sporno. Došao je u tri žarišne tačke regiona, to isto pokazuje žarišno u smislu interesa Sjedinjenih Američkih Država. Veoma je zanimljivo što kod nas ne postoji nikakva javna reakcija. Ja barem nisam vidio nikakvu niti saopštenje, niti neko obraćanje nekog od naših funkcionera sa kojima se sigurno redom video. To je jedna stvar, a imali smo takve reakcije u Bosni i Hercegovini. Barem koliko sam vidio, Dodik je odmah rekao, i to na veoma podložan način. Dodikova reakcija je na neki način bila dosta, da kažemo, podložna prema Sjedinjenim Američkim Državama i u velikom kontrastu sa svim onim što je on pričao ranije. Dodik utihnuo u strahu od novih sankcija, naslov teksta u Novoj. Da. Sad šta je bila pretnja i od čega ima strah, to sad ne znamo, priča se, ali očigledna je njegova potpuno različita reakcija u odnosu na Ameriku i u odnosu na ono što je govorio ranije. To je jedna stvar, a sama poseta direktora CIA dolazi u zanimljivom trenutku u region, ali ja se sad fokusiramo samo na Beograd, da podsjetimo da smo imali nedavno posetu Šolca, jer na visoko nivou Ursula von der Leyen je bila najavljena ili govorilo se da će doći. Zbog njenih obaveza pre izboru ona nije došla, ali sad se priča da će doći uskoro i ona u Beograd. I imamo sad opet na neki način iznenadnu najavu dolaska Makrona. To je sve jedna teška artiljerija koja dolazi u Beograd u veoma kratkom roku. Govori se da je sve vezano za litijum. Ne znam da li je sve vezano za litijum. Poseta Šolca je očigledno bila vezana za litijum, ali je veoma simptomatično da je u tako kratkom roku toliko značajnih poseta imamo od strane zapadnih sila u Beogradu. Imamo sad tu i, kako bih rekao, dva konteksta. Ovo je jedno što ste vi pomenuli. Evo, dolazi i u Antarfileu u listu Danas. Za razliku od zvaničnika Bosne i Hercegovine koji su o temama Bernsove posete Sarajevu govorili za medije, boravak direktora CIA u Beogradu je, bar do zaključenja ovog teksta, protekao bez zvaničnih saopštenja. Radio Slobodna Evropa je juče poslipodne objavio da je američki vojni avion kojim je šef CIA putovao najpre u Sarajevo, zatim u Beograd, viđen i na prištinskom aerodromu. Međuvremenu stiže i potvrda da se i sastao sa predsjednicom Kosova, ali tu je upravo i taj drugi litijumski kontekst. Zdravko Ponoš, bivši načelnik generalštaba, predsjednik stranke Srbija Centar, govoreći i o toj temi, kaže: glupost je reći da CIA ruši Vučića zbog litijuma. Mogli smo da čujemo i to, da Zapad u stvari podržava, jel tako, proteste i da službe organizuju i podržavaju organizatore protesta. Da, mislim, dobro, to je potpuno besmislica. Mislim, dobro, režim plasira takvu vrstu narativa usled njihove nesposobnosti da nađu na pravi ugao koji mogu da se obrate ljudima i da pokušaju da ih ubede ili da ih prebace na svoju stranu da podrže taj projekat. To je njihov standardni narativ. Oni su uvek sve što im je problematično pokušavali da prebace krivicu na Zapad ili da Zapad podržava nekoga ovde. Međutim, svima je jasno da to nije slučaj, da ne kažemo i Šolcova sama pojava i sve što je bilo oko toga je pokazalo da oni podržavaju i sve izjave koje imamo svih zapadnih zemalja, njihovih zvaničnika, pokazuju da su oni čvrsto iza projekta iskopavanja litijuma u Srbiji i tu nema dileme. Ono što je zanimljivo, samo da se vratim na jednu stvar koju ste rekli, da se viđa, i to sam primetio, da se direktor CIA viđa sa
predsjednicom Osmani. Postoji veliki problem na Kosovu. Amerikanci imaju veliki problem sa Kosovom u posljednjih nekoliko godina, od dolaska Kurtijeva vlast, ali i u posljednjih nekoliko godina pogotovo. I sve su veće kritike prema njemu i prema ono što on radi i sa ovim najavom otvaranja mosta u Mitrovici i tako dalje. Ja koliko sam vidio, Kurti nije tu i sad hteo bih baš da ispratim te sastanke. On je u Americi na konvenciji bio demokratskoj. Bio je sigurno prvi ili drugi dan. Da li je ostao do kraja, nisam siguran, ali bilo bi zanimljivo da je situacija takva da je dok je on u Americi, direktor CIA dolazi u Prištinu da razgovara samo sa Vjosom Osmani, a po njihovom sistemu Kurti bi trebalo da ima važniju, moćniju ulogu kao premijer. Da se vratimo samo na litijum i na zapad i na podršku, u ovo vreme kada imamo ozbiljne proteste protiv litijuma i kada se na neki način ta priča ponovo zavrtela pre svega od strane vlasti, mi imamo toliko visokih zvaničnika koji posećuju, imaju sastanke sa Vučićima, posećuju Beograd i daju na neki način podršku litijumu, tako da iskopavanju litijuma. Tako da tu nema dileme. A zašto oni to ne pominju konkretno? Ja bih rekao da je zbog toga što im ne ide u prilog njihovom narativu da stranci, i tu se odmah misli na strane službe, podržavaju proteste, jer onda kako će objasniti ljudima zašto onda direktor CIA dolazi da se sastaje sa Vučićem i sa ostalim, i sa Orlićem i sa visokim zvaničnicima, a ne sa organizatorima ili opozicijom. Koja je to linija gde naši zapadni partneri postaju u stvari zle strane sile koje rade protiv interesa Srbije? Ja mislim da je to linija između onoga što se radi i onoga što se govori. I to je to. I to što se govori, kada to ima upotrebnu vrednost u ostvarivanju nekih političkih ciljeva unutar zemlje. Znači, sve vreme je režim na strani dobar saradnik Zapada. Zapadne sile sve podržavaju Vučića od kada je došao na vlast, i zbog Kosova, i zbog litijuma, i zbog mnogih drugih stvari, i tu nema dileme, i on im isporučuje sve što oni traže. Manje više sve što oni traže im isporučuje, uključujući i oružje koje u ogromnim količinama šalje u Ukrajinu da se bore protiv Rusije, tako da tu nema nikakve dileme u smislu njegovih akcija, onoga što radi. A u smislu narativa, to nije uvek isti narativ, nego se ponekad koristi kada pokušavaju da diskredituju ili opoziciju ili ljude koji su protiv njih. I sada im u smislu ovoga protesta protiv iskopavanja litijuma to najteže ide. Jer zaista tu ima jedna ogromna grupa ljudi, jeli, protesti su prvo veliki i rasprostranjeni po celoj Srbiji, različite grupe ljudi protestuju, svi su zajedno u tome, imaju različite političke orijentacije i geopolitičke orijentacije, ako možemo tako da ih nazovemo, i veoma je teško režim uspeo, veoma će teško uspeti da proda tu priču da su to sada svi ljudi koji su zapadni plaćenici koji žele da sruše Vučića zato što je on diže Srbiju. Plaćenik, teška i česta reč kod nas. U novinama Nova visoki funkcioneri kreiraju narativ o onima koje stranci plaćaju da ruše zemlju. U razgovoru za ovaj tekst dolaze i do, da tako kažem, krilatice: država je zapravo najveći strani plaćenik. To je i naslov ovog teksta. Pa da, država ne samo da je najveći strani plaćenik. Ja sam, pratim dosta i imam informacije vezano za to. Pričam se o donacijama, o zvaničnim donacijama. Sad ne pričam se o ovim kao nezvaničnim, o zvaničnim donacijama koje idu, koje je forsirao posljednji režim, koliko miliona se sliva na koje račune i tako dalje. Naravno, to je u toj masi stranih donacija i stranih para koje stižu u zemlju, to je jedan onako kikiriki, onako baš je sitno što ide u neke društveno angažovane projekte. Većina tih para, to su stotine miliona dolara i evra, ide kroz državne račune i kroz državne institucije, i dosta tog para je koruptivno i završava u džepove
činioca vlasti i najviših je onih na sredini, tako da je to jedan potpuno skretanje pažnje i kada kažemo, i sad oni njima vraćaju, kažemo oni su strani plaćenici, da, oni uzimaju novac od stranaca, od donacija da bi svoje, jeli za svoje privatne džepove, a taj kikiriki koji odlazi u neke druge organizacije koje nisu vezane za vlasti, zaista, to su zaista minorne pare u odnosu na to. Moralna razlika između nas i Rio Tinta je nepremostiva, kažu naučnici o zahtevu kompanije da bude povučen rad o posledicama iskopavanja litijuma koji je objavljen u časopisu Scientific Reports. Imamo sad i tu još jednu borbu, ako tako mogu da kažem, koja prolazi kroz naučne krugove, kroz medije. Također govori sad o medijskoj hajci na naučni rad, upravo zbog toga što osporava da se može kopati bez posledica. Da, i to sam malo, malo više ispratio i ja mislim da je zaista prošlo vreme, odavno prošlo vreme da se u Srbiji razgovara o naučnom aspektu i o stručnom aspektu tog projekta. Nažalost. Jer ja bih volio da mi živimo u zemlji u kojoj smo mi mogli da imamo stručnu debatu, u kojoj smo svi mi mogli i ja i vi mogli da naučimo o tome mnogo više, kao laici, jeli, za te stvari, i da onda donosimo neke informisane odluke ili barem informisanije odluke o tome da li podržavamo, na primjer, tako nešto ili ne podržavamo tako nešto. Većina nas je uskraćena za to i za to je kriv apsolutno režim koji je to pokušao da stavi po tepih i da taj projekat na neki način na mala vrata uvede u Srbiju. I onda se desilo taj veliki otpor građana koji se je razvio i godinama, a sada eksplodirao, i gde je suštinski prestala bilo kakva potreba za stručnom raspravom. I sad vi nećete nikoga više ubediti koliko god, na primjer, da jedna strana, na primjer, one koji zastupaju, imaju čvrste i validne argumente, stručne, da će to sve proći kako treba, da će biti sigurno i tako dalje, to neće nikad doprati duši oni koji su protiv. Isto i s ove druge strane, ali samo što su oni sada u manjini, a u većini su ovi koji su protiv. I ja mislim da je ta debata baš dosta zakasnela i da više nije uopšte, da nije vreme za to. To je da je prošlo vreme davno. Ne možemo se vratiti za neki stok gde bi se to obrađivalo na neki normalan način. To je u stvari simptom koji obeležava svaku temu o kojoj bi trebalo da imamo dijalog. Ba, da. Da, i to je nešto što sad svi oni koji su nezainteresovani za neke druge teme vide kako je to kada je neka tema koja njih interesuje, jeli, kako prolazi. A da, nažalost, to je nešto što se dešava za mnoge druge važne teme u društvu. S tim što je većina tih drugih tema završena ili zatvorena na radost ili u interesu režima, jeli, i za njihove koruptivne radnje, a ovo konkretno im sada ne ide na ruku. Jel zbog toga imamo i takvo stanje, ja ne mogu ništa da promenim, odnosno pojedinac ne može ništa da promeni, ili mene ne zanima politika, što najčešće možemo da čujemo čak i među mlađima koji bi trebalo da su zainteresovani, jel tako, i za ovaj trenutak i za vreme koje dolazi. Da, to je jedno, malo je kompleksniji odgovor od toga, da, ali mislim da je režim dosta doprinio tome da celo društvo bude u takvom stanju ili tako da taj način posmatra politiku, i ta otuđenost od politike traje već dugo, deceniju, ali i više, ali hoću da kažem da je u posljednjih deceniju podgrevana, jer to ide u interesu, to je u interesu vladajuće elite. I to je veliki problem što se ljudi prosto, što su otuđeni od politike i što ne učestvuju u realizaciji. Ako ne realizaciji, onda barem u nekoj deliberaciji, to jest u razgovoru o temama koje su njima prosto životno važne. I postoji sindrom, jel, te otuđenosti od politike i tako dalje, ali to zaista ide potpuno samo na ruku vladajućem eliti, jer oni na taj način lakše mogu da vladaju. Šta da očekujemo i da li će još nešto biti tema, moguća tema posete Makrona? Blic piše posle 5 godina, Makron ponovo u Beogradu. Ili je to deo ove ofanzive, kako ste rekli? Ja bih rekao da je deo podrške za litijum, ali verujem i da će pričati o Kosovu i ovom problemu koji trenutno imaju na Kosovu, koji gori vezano za otvaranje mosta u Mitrovici. Sad, povratno, postoji još niz drugih tema. Vučić je nekoliko puta viđao sa Makronom u posljednje vreme i verujem da razvijaju još neke stvari koje žele da sprovedu ovde. Francuska, vratno, razvija neke nove interese ovde, tako da
izaće ta informacija. Ta informacija će sigurno biti javna ako je ide u korist Vučića, tako da ćemo saznati više kada dođe ovdje. O tom našem prijateljstvu i partnerstvu. Hvala mnogo za vreme koje ste jutro za nas izdvojili. Listali smo štampu, a evo šta vam donosi Forbes Srbija. Spisak za privatizaciju sveo se na manje od 50 državnih preduzeća. Dobar deo posluje sa gubitkom, pa je i pitanje da li će i kada naći novog vlasnika. Forbes Srbija istraživao šta je najvrednije što je ostalo od takozvane porodične srebrnine za prodaju. Pročitajte danas i priču o najpoznatijem modelu Dačije koji slavi 55. rođendana. Kako, ako tek krećete na letovanje, tu je i priča o zemljama sa najčistijom morskom vodom. Najkvalitetniju ima zemlja iz našeg susedstva, Forbes Srbija.